Jeste bre ljudi, evo nas ponovo kaže kanal, danas ćemo da igramo Subway Surfers. I evo, sam da se ovo čita malo i odmah krećemo. Kao što vidite, evo ka. Kad dođe prvi posao, odmori se, popije kaplje, gleba i leži. I kad bustaneš, onda kreću rada. Ne mora ni piti, ni jesti, ne mora ni piti. Kao što vidite, ovako se čuje, to je samo ovo. Mama! Šuti. Kao što vidite, Rex je mali. Ne znam šta, pišite u komentare šta to znači. Ja te kažem lepo, odmori se kad dođe posla, popije kaplju i luk. Vidite, znači ovako, levo leži. A leđa sad? Leži se, ona leži. Sad zveka bosta, reklamite. Despriga sve režene i slavu, sad da tere traji njoj da je vidno, to je da ne tako zanimljivo neko. Da li mi šta radi? Udarili smo se. Ono što je žena puna. Treba ga jede, pa nije onaj slabo jede. Ej, ljudi. Kao što vidite, još. Šta vrijedi, prijatelju? Ne možemo svakdan biti. Tako. Ne možemo svakdan. Znači, vidite, ovako. Ćemo još 5 pokušaja i to. Na jednom mjestu 4, na jednom 4. Jedno podcaste vidio. Ne znam. Ako ništa se da. Nisam ne nikad. Ne znam, nisam ni da vidite, ja to da ide po mojim. Na petom mjestu sam se još ćemo trpiti. Dajte, nemira pa nema. Samo nas. I hoće ide kada. Ja, dva puta. Kad ide drugih dana, nada pravila. Nijeku ne ono rodi. Evo, kad vidite nešto neverovatno. Imamo ovdje sad kopice. Djeca. On je došao da izvadi mjeru. Znam ja šta sam ne Ne treba ni da znam. Ovo najbolje. Još jedan put sam bio to. Ovo otvorimo. Jedan ključ. I ćemo ga došli. Da si ja ne bi mogla naći što Jo, ne toliko ne sposobno. Pa je 70 godina pa se snađe, ide i... Ja sam ovaj godin, lani sam gurao. Vidite, ljudi. Kako su neko ojačači.
I ljudi, to bi bilo to što se tiče iz ovog videa. Vidimo se sljedeće. Ćao!